Dragi prijatelji, YouTube kanala Biblija uči, sve vas toplo pozdravljam i dobrodošli u još jednu emisiju Znaci vremena. Kao što vidite, sa moje desne strane je svima nama već dobro poznati gost, magistar profesor Pavle Runić. Pavle, dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala ti što si odvojio svoje vrijeme, znam da si puno zauzet, da radiš na svom doktoratu, ali evo, verujem da će zaista ova emisija biti na veliki blagoslov svima onima koji budu dobro slušali, pratili i istraživali sve ono što budemo izneli iz Svete Božje reči. Pre nego što krenemo, samo da vas podsjetim da zahvaljujući Božjoj milosti i vašoj podršci, YouTube kanal Biblija uči i dalje deli besplatno Svetu Božju reč. U svojoj ruci imam prevod Karadžidaničić, latinično i ćirilično izdanje. Znači, ako budete želeli, ove Biblije mogu biti vaše, a način kako ih možete poručiti vidit ćete na kraju emisije, kao i sve ostale knjige koje također delim besplatno. Samo još jedna mala reklama, znači u svojoj ruci imam knjigu Biblija uči. Ona sadrži 42 osnovne doktrine koje upravo pojašnjavaju sadržaj Svete Božje reči. Ako ste početnik, ako nemate veliko poznavanje iz Svetoga pisma, ova knjiga će biti zaista jedan dobar vodič da bi upoznali sve ono što je najbitnije iz Biblije, onako kako nas uči Sveta Božja volja. Što je zanimljivo, ovdje postoji i doktrina ili tema koju ćemo mi upravo danas dotaći, proučavati, koja se bavi paklom, zagrobnim životom i šta je sa čovjekom kada umre. Evo, toliko što se tiče ovih darovanja koje dajemo preko YouTube kanala Biblija uči. A sada, dragi moji brati i profesore, hajde mi da krenemo u proučavanje ove važne teme. Istina o paklu. Šta je istina o paklu i kako nas Sveto pismo uči o ovoj važnoj temi? Mi u ovoj emisiji želimo da izložimo glavna učenja, glavne crte biblijske istine o paklu. Često ljudi postavljaju pitanje, kada neko umre od njihovih milih i dragih, a recimo žive nekim životom, da li je on sada otišao u pakao, da li se on tamo sada muči? I onda to je nešto što opterećuje čovjeka, pogotovo ako ima neku blisku, dobru zajednicu, a svestan je da ta osoba možda i nije možda spašena ili nije živjela nekim životom, da bi jednoga dana možda bila u raju, je li tako? Ono što je zanimljivo jeste, ako ostanete strpljivi, vjerujem da ćete dobiti zadovoljavajuće odgovore na ovu temu, bez obzira da li ste hrišćanin, da li ste agnostik, da li ste ateista, vjerujem da će ove informacije svima dobro doći i da ćemo na kraju shvatiti šta je zaista ono što uči Biblija. E sada. I da je ta biblijska poruka bolja nego što mnogi misle. Jeste, hvala ti puno. Znači, kroz sve vekove, kako mi danas, znači kroz sve vekove ljudi su se pitali šta se dešava sa onima koji su imali loš karakter, a recimo nisu se pokajali, nisu promijenili svoj život, nisu krenuli Hristos putem, jel tako, Isus je put, istina, život, nego su živjeli onako kako su htjeli. Znači, da li postoji pakao, onako kako ga većina ljudi razume? I evo možda, Pavle, da krenemo sa prvim konkretnim pitanjem. Pošto nam Biblija mnogo govori o Božjem karakteru, kako su Božji karakter i pakao povezani? Znači, ja vjerujem duboko da pravno razumijevanje Božjeg karaktera je itekako povezano sa onim što mi vjerujemo i učimo kada su pitanje osnovne istine. Hvala. Dakle, ja mislim da je neophodno prvo govorimo o Božjem karakteru pre nego što idemo na bilo koju drugu temu vezanu za pakao. Znači, Sveto pismo predstavlja Boga kao Boga ljubavi. I mnogi su rekli, ako je Bog ljubav, kako će on to da muči, jel tako, svoja stvorenja kroz beskrajne vekove večnosti? To je ključno pitanje. Da. Ključno pitanje. I zbog toga jako je bitno da čujete ono što imamo da kažemo na ovu temu, ne toliko mi, nego ono što zaista Sveto pismo o tome uči. Znači, prvi stih koji bih podelio sa našim gledalcima jeste 1. Jovanova 4.8, gde piše, ako i nema ljubavi, ne pozna Boga, jer je Bog ljubav. Amin. Dakle, definicija Božjeg karaktera, ko je on u svojoj suštini, jeste da Bog jeste ljubav. To se naravno prikazalo u životu Isusa Hrista, koji je činio dobro svima na ovoj zemlji, lečio, tešio,
pomagao, hranio, samo dobro je činio i ja bih napomenuo u kontekstu ove teme o paklu, dobro je činio čak i svojim neprijateljima. Dakle, to ne znači da na kraju tako neće biti konačni sud, mi ćemo objasniti šta je suština, ali generalno Božja tendencija je da čini ono što je dobro i on nema nikakvo uživanje, nikakvu radost u tome da nekoga muči ili uništi. Evo da čujemo jedan stih iz Ezekija, 18.31-32. Božja poruka jeste: odbacite od sebe sva bezakonja koja činiste i načinite sebi novo srce i novi duh. Zašto da mrete ili zašto da umirete, dome Izrailje? I onda jako lepe reči: jer mi nije mila smrt onoga koji mre, govori Gospod, Gospod, obratite se dakle i budite živi. Znači, Božja namera za svako ljudsko biće jeste da ne umre nikada večnom smrću, nego da se obratimo ka njemu. On nas poziva na život, ne poziva nas da umremo, niti on ima ikakvu radost. Nije mu milo da neki bezbožnik ostane na putu koji je zao i da na kraju bude uništen. Tako da, i pravedni ljudi naravno umiru, ali to je ta neka prva osnovna smrt kojom svi moramo da umremo na ovoj zemlji. Međutim, ovde se govori o nekoj trajnoj, konačnoj smrti koja je posljedica izbora koji je loš, a to je izbor gde se staje na stranu zla i greha. E sad, znači, u tom kontekstu Božja poruka jeste: ne volim vašu smrt, ne volim da ostanete na putu zla. Vratite se k meni, uzmite od mene život večni. To je ono što vam ja nudim. Tako, ono što je osnovna poruka ovde jeste: Bog je Bog ljubavi, Bog ne voli da ljudi umiru, Bog ne voli da se ljudima dešavaju loše stvari. I znate, kad razmišljamo o tim patnjama, o tim mukama, prosto treba znati da Bog u svom karakteru je ljubav, a nije sadista. I kogod uživa u mukama drugih, ko se raduje mukama, ko se sladi tuđim mukama, da, on je po svojoj prirodi zao, on je odvratnog karaktera. Znači, Bog nije takav. Bog ne voli ničiju patnju, ne voli muke. Zato i želi onog dana da učini kraj. Jeste, da učini kraj tim patnjima. Znate, najveći zlikovci i tirani u istoriji ove planete se u zadnjoj fazi svoje zle transformacije pretvore u sadiste i počnu da uživaju u mukama drugih. I sada predstaviti Boga kao nekog ko možda to smatra kao dobru stvar i ko će na neki način postati sadista jer će večno da muči druge, druga stvorenja, to jest uopšte svoja stvorenja. On je stvoritelj, mi smo stvorenja, znači on nam je i dao taj život, on ima pravo i da ga uzme. Znači, potpuno je besmisleno predstaviti Boga kao nekog koji će celu večnost svoja stvorenja da muči. To je u stvari, Zoki, ne znam da se razmišlja o tome, to je u stvari Sotona koji prikazuje Božji karakter kao svoj karakter. Yeah. Sotona uživa u zlu. Sotona voli kada se u ratu ljudi ubijaju, kolju, jedni drugima kopaju oči i tako dalje. Bog u tome uopšte ne uživa, to je njemu strano. To je toliko njegove prirode strano da on čak to i kaže u biblijskom tekstu. Isaija 28.21 kaže: jer će Gospod ustati kao na gori Ferasimu, razgnevit će se kao u dolu Gavaonskom, da učini delo svoje. I sad pazi, Zoki, neobično delo svoje. Znači, za Boga je vrlo neobično kad se on mora da razgnevi i da uništi one koji su zli. Da svrši posao svoj, neobičan posao svoj. Znači, kad god Bog kažnjava, kad god Bog mora da radi nešto protiv bića koje je stvorio, to je za njega neobično. On u tome nema nikakvu nasladu, nego je to jednostavno neophodno i mi ćemo na kraju ove emisije doći do te tačke da ćemo shvatiti zbog čega je to neobično delo Božje ipak dobro i neophodno. Znate? Hvala ti, profesore. Sada, pošto ipak postoji ta reč pakao, barem u prevodu Karadžić-Daničić i vjerojatno u nekim drugim prevodima Biblije,
ljudi će reći, pa dobro, lepo je to sad što si ti izneo i to, ali evo pa kao, hajde malo o tom terminu, kako da razumemo taj termin i šta znači uopšte. Mi ćemo, znači, imati više emisija o paklu. Svesni smo da postoje vrlo kompleksni tekstovi koje treba dobro objasniti u kontekstu originalnih reči, u kontekstu biblijske teologije, u kontekstu celokupnog izveštaja koje nam Biblija daje o paklu, i mi ćemo sve te složene tekstove da objasnimo. Nećemo ostaviti ih po strani, jel tako? Ali sad za ovu emisiju, koja je uvodna i koja bi trebala da daje jednu zdravu biblijsku osnovu cele ove teme, jedan pregled ove teme, ja ću samo ukratko da kažem koji se termini koriste u originalu i šta koji od njih u svojoj suštini znači, da bismo imali za početak neku sliku. Hvala puno. Samo jedno podsjećanje za vas koji možda ste od skoro ili tek ste počeli da pratite YouTube kanal. Znači, pronađite playlistu Znaci vremena, upravo gde je ova emisija smeštena, i tamo negde od 7. emisije pa prema vamo ima već dosta emisija koje smo mi snimili, šta je sa čovjekom kad umre i tako dalje. Znači, govorili smo o tom zagrobnom životu, o životu nakon smrti, šta se tu dešava na osnovu Biblije. Tako da verujem da će vam te emisije pomoći da lakše možda ispratite i sve ono što ćemo kasnije govoriti. Dakle, rekli smo termini. U Starom Zavetu Biblija ne govori o nekom specifičnom terminu koji bismo trebali da prevedemo sa reči pakao. Međutim, u našem prevodu, ovom najčešćem, je tako, Daničić, ponekada koristi reč pakao. Međutim, originalna reč je šeol, i u šeol idu i pravednici i nepravednici. I ta reč ne znači ništa drugo nego grob. I to prepoznaju mnogi ozbiljni biblijski teolozi. Znači, to je jednostavno grob. I ništa više i ništa mesto manje od toga. Pravednik i nepravednik. Tako je. Znači, šeol je to. Nema nikakvu konotaciju mesta gde se neko muči u nekoj vatri večno i tako dalje. Međutim, imamo koncept gde će nepravednici biti uništeni, pa ponekad se spominje i vatrom, i to je taj neki koncept koji kasnije nalazimo razrađen u Novom Zavetu. Znači, u Starom Zavetu jedini termin koji treba znati je šeol, i on znači grob. Nema pakla u onom smislu kako ga mi zamišljamo, tako. U Novom Zavetu imamo ekvivalent na grčkom jeziku, a to je hadas. To je takođe grob. Mesto takođe gde idu i pravednici i nepravednici, prema tome, znači, mesto počivanja do drugog Hristovog dolaska, grob. I onda imamo 12 puta reč gehena, i ta reč zaista se pravilno prevodi sa pakao, ili možemo, i neki prevodi to tako i rade, da zadržimo originalnu reč gehena, da bismo izrazili da je to mesto uništavanja ili paljenja onih koji su bili zli. Zar to nije ono što još je davno govorio prorok Malahija, kaže, ide dan koji gori kao peć, jel tako? I svi koji čine bezbožno, bit će strnjika. Izraz strnjika znači upalit će ih dan veli gospod nad vojskama i tako dalje. Znači, imamo i, kaže, ide dan ljuti sa vihorom, Isaije 66, znači, i tako dalje. Jeste, to je taj koncept, mi ćemo kasnije objasniti, postoja jedna dolina Henom, u kojoj se standardno vršilo spaljivanje otpadnih stvari, otpadaka razno raznih, pa ponekada i zlikovaca, i tu bi u toj dolini bi stalno neka vatra, jel tako, gorela. Kad bi se ona ugasla, kad nije bilo šta da gori, onda bi crvi još taj materijal dodatno obradili, i to je slika koju će kasnije Hristos preuzeti sa vatrom, sa crvima i tako dalje. Međutim, o tome ćemo govoriti kada budemo to detaljno razrađivali. Sad za sad samo da znamo, zaista postoji termin u Novom Zavetu koji je moguće prevesti sa rečju pakao, ili možemo koristiti originalnu reč kehena, to je mesto uništavanja zlih. I to je, znači, ukratko ta terminologija. Postoji još jedan termin, Tartarus, je li tako, koji
označava mesto tame, figurativno to je mesto neke figurativne zarobljenosti demona koji čekaju svoj sud i tako, ali i o tom ćemo nešto kasnije da kažemo. Hvala, ali ovo su ti osnovni termini. Da, imamo ovde zaista dosta pitanja, pa evo možemo ići dalje. Ako su mrtvi zaista sasvim mrtvi i ne idu u raj ili u pakao, da li to znači da sada niko nije u paklu? Dakle, to je jako dobro pitanje. Mi smo u ranijim emisijama detaljno objasnili da su mrtvi mrtvi. Da mrtvi, prema Hristovim rečima, spavaju. On kaže, Lazar, naš prijatelj, zaspa, je li tako? Pa onda učenici kažu, pa dobro, ako spava, probudit će se. A Isus kaže, Lazar je umro. I kaže, on je govorio, je li tako, za njegovu smrt. Tako da, znači, mnogi tekstovi, samo još to da spomenemo, mnoge smo spomenuli ranije i pogledajte te emisije, tamo smo to detaljno obradili, ali jedan tekst možda još da spomenemo, mrtvi ne znaju ništa, niti imaju plate. I ljubavi njihove, i mržnje njihove, i zavist njihove nestalo je, i više nemaju udela ni u čemu što se dešava pod suncem, kaže mudri Solomon u Propovedniku 9, 5 i 6. Tako da, dakle, mrtvi su jednostavno mrtvi do Hristovog dolaska. I to znači da u ovom trenutku, pošto su oni mrtvi u svojim grobovima, u Šeolu, kako kaže Stari Zavet, niko u ovom trenutku se ne nalazi već u paklu i ne gori u paklu. Ali sad bih želeo da vam pročitam stihove koji to jasno potvrđuju, uglavnom stihove iz Novog Zaveta. Prvi tekst se nalazi u 2. Timotiju 4.1. Tamo kaže... Zaklinjem te dakle pred Bogom i Gospodom našim Isusom Hristom koji će suditi živima i mrtvima, dolaskom njegovim i carstvom njegovim. Tek dolaskom. Tako je. Znači sud, kada se odlučuje ko je pravednik, ko je nepravednik, ko ide u raj, ko ide u pakao, se dešava prilikom dolaska Hristovog. U skladu sa tim, znači pre toga, dok nije sud se desio, niko nije ni u raju, ni u paklu. Matej 13.40 i dalje. Kao što se dakle kukolj sabira i ognjem sažiže, tako će biti na pošljetku ovog veka. Znači, zapazite, imamo sliku vatre. Ognjem sažiže, je li tako? Kad se to dešava? Na kraju ovoga veka. Na kraju, kako bi smo mi rekli, vremena ili sveta. I onda tekst nastavlja i kaže, poslaće sin čoveči i anđele svoje i sabraće iz carstva njegovoga sve sablasni koji čine bezakonje i bacit će ih u peć ognjenu, onda će biti plač i škrgu zuba. Dakle, ovaj tekst je kristalno jasan. Na kraju vremena, na kraju sveta, Isus šalje svoje anđele. Anđele još nije poslao, je li tako? Nije još razdvojio dobre i zle. Znači, još se nije desilo ovo što dolazi nakon toga, a to je i bacit će ih u peć ognjenu. Te kad anđeli, dragi moji, saberu pravednike, odvoje pravednike i nepravednike i kada dođe kraj vremena, tada dolazi i trenutak kada će nepravednici otići u tu peć ognjenu gde će biti taj plač. Ako dozvoljavaš, samo evo, pronašao sam, jako se dobro uklapaju, reč Isusa Hrista. Dobro. U pitanju je Evanđelje po Jovanu 5. poglavlje. Čitaću dva teksta, ili više, i kaže ovako. 25. stih, pa nadalje kaže, zaista, zaista vam kažem, ovo su reči Isusove. Ide čas i već je nastao kada će mrtvi čuti glas Sina Božjega i čuši oživeti. I onda dalje kaže... 28. stih, ne divite se ovome, jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima, gdje su ljudi? Znači, u grobovima. Čuti glas Sina Božjega. I tada, znači šta će biti tada? Kaže, izaći će koji su učinili dobro u vaskrsenje života, a koji su učinili zlo u vaskrsenje suda. Kada? Tada, kada se pojavi Isus Hristos na oblacima slave. Apsolutno. Sam teo da dodam još ovaj tekst, jer meni mnogo znači u mom nekom... Apsolutno, znači ima puno tekstova, evo još jedan tekst kaže ovako, i evo će doći skoro, kaže Otkrivenje 22.12, i plata moja sa mnom, da dam svakome po delima njegovim. Dakle,
tek kada Isus dođe, onda dobijamo platu. Dok Isus ne dođe, nema plate. Plata može biti, jel tako, dobra plata ili kazna za nepravednike. Ali kaže da dam svakome, znači svi, će tada dobiti svoju platu, ovaj, a to je sve prilikom drugog Hristovog dolaska. I imate još mnoštvo tekstova, mogli smo ovde da provedemo sat vremena nabrajući tekstove koji pokazuju. Isus dolazi, kada Isus dođe, on razdvaja zle i dobre, kada ih razdvoji, pravednici idu u večni život, nepravednici idu u vatru. Do tada ljudi leže i spave u grobovima. Do tada je Osim tako. Onih ličnosti, a to smo, kažem, već obradili, neki, kao što je Ilija, Enoh, Mojsije i tako dalje, da ne bi sada ponovo, znači, jasno je da ljudi će sada kad gledaju ovu emisiju reći, čekaj, ali Mojsije, Ilija gore, pa da, znamo mi to sve, i to smo u prošlim emisijama obradili, zato nemoguće sve detalje spomenuti. Tako je, nemoguće, ja namjerno ovo spominjam, znam da će biti sigurno, pa reće neko u komentaru, pa čekaj, Zorane, zar nije Mojsije gore već, zar se nisu pokazali Isusu? Jesu, ali to je u Božjem proviđenju plan, zašto je to tako? Apsolutno, oni su bili očigledni pravednici i Bog ih je uzeo ka sebi, ali oni su očigledni i izuzeci, oni su neka predslika onih koji će kasnije naslediti carstvo Božje. Mojsije je bio predslika onih koji će umreti pa će vaskrsnuti, a Enoh je bio preslika onih koji će živi, ili Ilija takođe, živi biti vazneti na nebo. I još jedna stvar po meni, kako sam ja to razumeo, znači to što je Bog uradio je još jedno osvedočenje. Bog daje sigurnost da je plan spasenja izvršen, da se ostvaruje i da ne treba da brinemo, nego da se radujemo kao što su Mojsije i Ilija gore, tako će mi jednoga dana biti ako pobedimo. Što kaže Bog, kaže blago onima, kaže blago onome koji pobedi, dobit će sve. Znači, mi smo u ratu, mi smo u bici i to nas motiviše da idemo napred. Profesore, znači ovako, možemo kazati, sada se niko ne nalazi u paklu. To je tako neki je, zaključak. Tako je. Znači, biće dakle, još drugih tekstova koji će to da potvrde. Jeste, kada Isus dođe, tada odmah pravednici idu u raj, nepravednici u pakao i to je kraj. Ali evo, mi polako idemo da obrađujemo tu ideju pakla, da još to bude jasnije. Znači, postoje dva vaskrsenja. Okay. To je jako bitno, ovaj, ti si pročitao jedan tekst dobro na tu temu, ovaj, ja se nadam da smo ga dobro primetili, ja bih tu, u tom tekstu podvukao sledeće. Isus razdvaja vaskrsenje i kaže, koji su učinili dobro u vaskrsenje života, to je znači jedno vaskrsenje, to je vaskrsenje kada oni koji tada vaskrsnu idu u život, a kaže, a koji su učinili zlo u vaskrsenje suda. Znači, imamo vaskrsenje života i vaskrsenje suda. To su dva vaskrsenja. Međutim, Isus tu ne objašnjava detalje tih vaskrsenja. Samo nam kaže, ima vaskrsenje života, to je očigledno za život večni, ima vaskrsenje suda i oni koji dođu na taj sud, konačni sud, oni očigledno će biti i osuđeni. Međutim, ono što nam Jovan, apostol Jovan, jako dobro pojašnjava, jeste sve detalje u vezi tog drugog vaskrsenja. Jel imamo mi detalje u Bibliji precizne kada će biti to drugo vaskrsenje? Jeste. Imamo, jako ovaj, je to bitno za ovu temu. Znači, ako jedna glava u celom Svetom pismu postoji, koja najpreciznije, najdetaljnije, najkonkretnije opisuje pakao, to je Otkrivenje 20. glava. Tu imate sve detalje o paklu koje treba da znate. E sad, u toj glavi, mi ćemo sad čitati stihove iz te glave, se vrlo jasno prikazuje da vaskrsavaju prvo pravednici. I to je prvo vaskrsenje. A onda ima drugo vaskrsenje kad vaskrsavaju nepravednici. I tamo dobijamo detalj koji nemamo ni na jednom drugom mestu u Svetom pismu, a to je da između prvog i drugog vaskrsenja prolazi 1000 godina. Čemu služe tih 1000 godina? Ja sam malo razmišljao o tome. Pa znate, pre nego što svi ti nepravednici budu uništeni, a među njima će možda, nažalost, biti i nekih naših prijatelja, možda i rođaka, nekih ljudi koji su nam bili na neki način bliski u našem životu. Za koje smo mi smatrali onako kako mi ljudi gledamo, pa ova ide u carstvo Božje. Jeste, barem smo se nadali. A ipak tamo neće biti.
Bog će u toku tih 1000 godina da pomogne svima da shvate zbog čega on nema drugi izbor nego da uništi i te za koje smo mi se nadali da će biti u carstvu Božjem. Samo jedna opaska, vjerojatno će ljudi postaviti pitanje, ako Isus dolazi, zemlja je uništena, razorena, tamo kaže Jeremija, pogledaj na zemlju i gledaj, nema čoveka, humovi se drmaju, trese se, ptice su odletele, gnoj će biti po zemlji, neće biti ni oplakani, ni pogrebeni. Gde se odvaja taj period 1000 godina? Odlično pitanje. Znači ovako, mi u Bibliji imamo prvi dolazak Hristov, to je kada je došao kao beba, umro za naše grehe i postigao spasenje ljudskog roda. Je tako? To je bilo pre nekih 2000 godina. Onda imamo drugi Hristov dolazak koji se dešava na kraju istorije ove planete, kada će svi pravednici vaskrsnuti, i to je to vaskrsenje života. Oni odlaze, živi se preobraziti. Preobraziti, dobiti to besmrtno telo, što Pavlo opisuje u 1. Korinćanima 15. Znači, mi tada se preobražavamo, dobijamo besmrtnost i idemo na nebo. U tom trenutku se dešava da svi nepravednici od slave i veličanstva Isusa Hrista, koji su tada živi, nisu svi živi, ali oni koji su živi, a bit će ih puno. U toj posljednjoj generaciji pred Hristov dolazak, da. Tako je. Oni svi od te slave i veličanstva Isusa Hrista umiru. Oni ne mogu da izdrže taj prizor. Ostali koji su bili nepravednici nisu tada vaskrsli, a ovi su koji su bili živi umrli. I sada dolazi period od 1000 godina gde su pravednici na nebu sa Hristom. Dobijaju odgovore na ona ključna pitanja. Dobijaju odgovore na ta ključna pitanja pre uništavanja njihovih možda i prijatelja i rođaka. A sa druge strane, nepravednici su mrtvi tih 1000 godina. Hajde tu da pročitamo u biblijskom tekstu, da ne bude da smo mi nešto puno ispričali, a nismo to potvrdili Biblijom, je li tako? Da, izvoli, čitaj. Dakle, tekst kaže ovako. Treba pročitati celu glavu, ali zbog vremena ja ću čitati samo ključne tekstove. Otkrivenje 24 i 5. I videh prestoli, seđahu na njima, i dade im se sud. Vidite, pravednicima se daje sud. Neće oni promeniti Božju odluku koja je već tu, jer su pravednici... Potvrdiće. Tako je, pravednici su već na nebu, nepravednici su već mrtvi, ali oni će biti kao neka vrsta porote koja će reći: Bože, u svemu što si sudio, bio si apsolutno u pravu, ti si svet, pravedan i sve što si odlučio je ispravno. Dade im se sud i duše isečenih za svjedočanstvo Isusovo i za reč Božju, koji se ne pokloniše zveri, ni ikoni njezinoj, i ne primiše žiga na čelima svojim i ruci svojoj, i oživješe i carovaše sa Hristom 1000 godina. Znači, oni su oživeli, imaju taj sud, oni su bili pobijeni za Hrista, neki su možda umrli prirodnom smrću, ali svi oni vaskrsavaju i caruju sa Hristom 1000 godina. A sad slušajte. A ostali mrtvaci ne oživljaše. Znači, imamo sada tu jasnu distinkciju. Jedna grupa je oživela i to su pravednici koji su bili verni Hristu, a ostali, svi ostali koji nisu bili pravednici, ne oživljaše. Koliko dugo nisu oživjeli? Dok se ne svrši 1000 godina. Vrlo jasno. I onda se kaže, ovo je prvo vaskrsenje. Koje? Pa vaskrsenje pravednika koji jesu oživjeli, a ovi drugi nisu oživjeli još 1000 godina. Prema tome, vrlo je jasno. Pravednici oživljavaju svi iz svih vekova i caruju sa Hristom 1000 godina. Svi ostali mrtvaci nisu oživjeli još 1000 godina. Nakon 1000 godina vaskrsavaju nepravednice. E tada se dešava ono što možemo da nazovemo pakao. Konačni Božji sud i pakao. Šta je u stvari uopšte pakao? Pakao je izvršavanje Božje presude nad nepravednicima, a to podrazumeva njihovo spaljivanje i konačno uništenje. Koliko traje taj proces? Ne piše nigde u Bibliji tačno, ali verovatno, pošto piše da postoji razlika kako će ko biti kažnjen, možda od nekoliko trenutaka do možda nekoliko dana, ne znamo tačno, ali znamo da će neki biti u dužem procesu od nekoliko dana na osnovu nekih tekstova koje pišu u Bibliji. Kako se završava taj proces? Pa potpunim spaljivanjem
smrću tih nepravednika. Zanimljivo je da će u to jezero ognjeno, koje je simbol večnog uništenja, biti bačen i pakao i smrt. Jeste, premda ta reč pakao je ona grčka reč hades. Što znači grob. Što znači grob. Drugim rečima, bit će uništeno umiranje. Jer Pavle kaže, posljednji neprijatelj ukinut će se smrt. Smrt, jeste. Znači smrt, umiranje, grob. Sve je to počišćeno tom vatrom. Neće više biti ni smrti, ni bola, ni plača, jer tako prvo prođe. Tako je, tako je. Znači, Bog, pošto je ljubav, ne može to da gleda. I on želi da to izbriše uopšte iz te egzistencije, iz postojanja. Tako a je. Kamoli da muči hiljadama, milionima godina, pa to ni jedan grešni čovjek ne bi izdržao, a kamoli Bog da... Najgora ličnost u istoriji čovečanstva da ju vaskrsnete, ne vjerujem da bi mogla, koliko god da je zlurada, da celo čovečanstvo koje nije savršeno muči milijardama godina. Hvala puno, profesore. Idemo dalje. Imamo još nekoliko jako dobrih pitanja. Mm-hmm. Jedno pitanje sam ovako formulisao. Izgleda očigledno da Bog ne planira da večno muči ljude u paklu. Mm-hmm. Peto pitanje, nego da one koji su zli samo izbriše iz postojanja. Kako ta nauka o večnim mukama utiče na ljude i šta je istina? Koliko će ljudi uopšte da gore? Jako dobro pitanje. Znači, mi smo već govorili malo o tome. Postoji opcija ili postoji verovanje da će Bog ljude večno mučiti u toj vatri pakla. Sa druge strane, postoji takođe i verovanje da će ljudi biti konačno uništeni u toj vatri i da neće živeti u večno tim mukama pakla. Hajde da pogledamo šta Biblija zaista uči o ovome. Dakle, prvi stih Rimljanima 6.23. Jer je plata za greh smrt. Čekaj, ne piše mučenje. Ne piše mučenje. A dar Boži je život večni u Hristu Isusu, Gospodu našem. Znači, ako je neko grešnik, ako je neko živeo životom greha, plata za to jeste smrt. Tekst ne kaže ovako. Jer je plata za greh večni život, ali u mukama pakla, a dar Boži je život večni u Hristu Isusu, Gospodu našem, ali u raju. Znači, ne kaže tekst plata za greh je večni život, do duše u mukama. Nego kaže plata za greh jeste smrt. I naravno ovde se ne govori... Prestanak postojanja za uvek. Upravo tako. Znači ovde se ne govori o onoj prvoj smrti kojom umiru i pravednici i nepravednici. I pravedni ljudi moraju da umru. Nego govori se o drugoj smrti koja je konačna i večna. I mi ćemo o njoj čitati kasnije. Tako da li to znači sada, profesore, samo jedna digresija, vjerojatno će neko postaviti to pitanje, ono škrg od zuba i tako dalje. Da li se taj škrg od zuba odnosi na taj moment kada dođe to trenutno uništenje za večnost, jer kada u drugom vaskrsenju, tamo nismo sve čitali, kaže zbog vremena, ali vi pročitajte celo 20. poglavlje, kaže i siđe ogan, da, siđe ogan s neba i pojede. Znači, vjerojatno u tom trenutku silaska ognja će biti taj plač, škrg od zuba, bit će bol. Absolutno. Ne samo zbog ognja koji uništava telo, tako nego je. Zbog agonije kada si ti u tom trenutku sekunda svesna da više nećeš postojati. A da si mogao biti otkupljen krvlju onoga koji je umro za tebe, koji te voli, ali koji nije imao izbora, nego je morao da te uništi, jer ti ćeš remetiti za celu večnost sreću, mir, atmosferu ljubavi koja će da vlada na nebu, ako bi ostao da postojiš. Uglavnom, ovo je jedan tekst, idemo da čitamo druge tekste, ima ih puno. Mi ćemo samo neke da pročitamo, mogli bismo mnogo tekstova da pročitamo koji kažu da pakao ne traje večno i da je konačni kraj nepravednika konačna večna smrt. Otkrivenje 21.8. A strašljivima i nevernima i poganima i krvnicima i kurvarima i vračarima i idolopoklonicima i svima lažama, njima je delo u jezero što gori ognjem i sumporom, koje je smrt druga. Znači, šta je pakao? Pakao je mesto spaljivanja koje vodi ka drugoj smrti. Ne kaže drugom... Večna smrt iz koje nema života vaskrsenja. Apsolutno. Ne kaže
koje je večno mučenje u paklu, ne kaže tako, nego kaže koje je smrt druga. Prva smrt, posle nje ima buđenja, posle druge smrti nema buđenja, nema vaskrsenja. Ljudi umiru u toj vatri pakla. Dakle, još jedna zanimljivost, čisto da razmislimo o tome. Da je kazna za greh večno mučenje u paklu, a Isus treba da plati umesto nas našu kaznu za greh, onda bi Isus morao celu večnost da gori u paklu, da bi nas otkupio od te kazne i platio ju umesto nas. Ali ne. Kazna je večna smrt. Isus je umro sa velikim osjećajem kako će se osjećati grešnici kada budu umreli po drugi puta. Znači, umro je tom smrću odvojenosti od svoga oca. I taj vapaj kad je rekao: Oče moj, Oče moj, zašto si me, Bože moj, zašto si me ostavio, on je to osjeti u stvari šta će osjetiti svaki čovek koji nije pokajan, koji je ostao sa svojim gresima, osjetit će tu agoniju večnog odvajanja. Mi sada, možda zbog toga što smo delimično grešna ljudska bića, ne osjećamo svu strahotu i opasnost tog razdvajanja, jer nas je greh malo pomutio. Ali u tim trenucima čovek će zaista osjetiti šta je izgubio. Kao što Isus na krstu osjetio kada je doživio razdvajanje, kaže: Bože moj, Bože moj, to je bila agonija. U stvari, to je i uslovilo njegovu smrt, pucanje srca. Jer je otac je na krstu Golgoti izlio puninu gneva koji će osjetiti svaki grešnik nepokajan. To će biti strašno. Zato sada, dok ima milosti, sada, dok ima mogućnosti da čitamo Bibliju, da se predajemo Bogu, evo, to je to. Evo još nekih važnih tekstova. Prvo, jedan od najlepših, ako ne i najlepših stih u celom Svetom pismu, takođe govori o ovome. Samo možda ljudi to ne prepoznaju. Tekst kaže u Jovanu 3.16: Jer Bogu tako omilje svet, da je Sina svojega jednorodnoga dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine. Odlično. Nego da ima život večni. Vidite, ne kaže da ni jedan koji ga veruje ne ode u večne muke u paklu, nego kaže da ne pogine. Poginuti znači izgubiti život, biti mrtav. Prema tome, Isus nas spašava ne od večnih muka u paklu, nego nas spašava od večne smrti. Psalam 37.20 kaže: Bezbožnici ginu i neprijatelji Gospodnji kao lepota šumska prolaze, kao dim prolaze. Dim. Je li tako? Ispari, nema ga više. Šta će biti sa Sotonom? Hoće on biti bačen u pakao? to je odlično pitanje. Mislim, verovatno ljudi postavljaju to pitanje. On evo živi već hiljadama godina, nije kao čovek i tako dalje. Neki smatraju da će on možda nastaviti da egzistira, grešnici će biti uništeni. Tu postoje razna pitanja. Jer upravo šesto pitanje koje sam naumio za vas, profesore, jeste: dakle, Sotona nije šef pakla? Odlično pitanje, ali moram da još par stihova pročitam na ovu temu, zato što pitanje da li pakao traje večno je glavna konfuzija u ovom svemu. I ja prosto ne mogu da vam dam ni dva, ni tri, ni četiri stiha o tome, ja hoću da vam dam malo više stihova koji jasno kažu da pakao ne traje večno. I samo pre nego što počneš da čitaš tekstove, da podsjetim, na mom blogu Biblija uči u rubriki Doktrina prvi članak je napisao profesor Pavle Runić, koji upravo obrađuje ljudsku prirodu i upravo sve ovo o čemu govorim, ali mnogo obimnije, sa mnogo više podataka i istorijsko-literarnom pozadinom, odakle ta ideja, kako se to iz grčke mitologije, Platonov dualizam i tako dalje, oni su verovali u to. Znači, ti si to jako lepo. Ja ću ispod ovog videa, da se lakše snađete, staviti link sa bloga Biblija uči vezan za taj članak i onda možete, kad imate vremena pročitati, tu ćete imati zaista u pismenoj formi jako puno informacije. Pavle, hvala ti za tvoj doprinos za blog Biblija uči i za taj članak, jako je dobar. Da, eto, radujem se što je pomogao mnogima. A mi ćemo o tome govoriti u nekim našim narednim emisijama, ali evo sad, kao što sam rekao, postavljamo jedan fundament gde hoćemo da kažemo šta Biblija uči o ovome. Čujte sljedeći tekst, Psalam 68.1. Ustaće Bog i rasuće se neprijatelji njegovi i pobeći će od lica njegova koji mrze nanj. Ti ćeš ih razagnati kao dim što se razgoni, kao što se vosak topi od ognja,
tako će bezbožnici izgoniti od lica Božjega. Znači, potpuno uništenje, potpuno dezintegracija materije. Pa onda, stihovi koje si ti malo napomenuo, Malahija 4.1 i dalje, jer gle, ide dan koji gori kao peć, to je taj dan uništenja zlih, i svi će ponositi, i svi koji rade bezbožno, biti strnjika. Znate šta najbolje gori? Strnjika. I brzo gori. Brzo gori. I upalit će ih dan koji ide, veli Gospod nad vojskama, i neće im ostaviti ni korena, ni grane. Usput rečeno, ovde mi vidimo aluziju na ono što si ti pitao. Koren zla u svemiru je Sotonina pobuna. Sotona je taj prvi pobunjenik. Neće ni on ostati živ nakon te vatre pakla. Ani grane, drugi oni koji su se nakalemili na tu njegovu pobunu, to su na prvom mestu demoni koji su se, je tako, uključili u tu pobunu, a onda, nažalost, i svi ljudi koji su izabrali tu koji stranu. Koji su prevareni, da, do i kraja. I koji su ostali na toj strani. Kaže Bog, a vama koji se bojite imena mojega, granuće sunce pravde i zdravlje će biti na zracima njegovim i izlazit ćete i skakat ćete kao teoci od jasala i izgazit ćete bezbožnike jer će oni biti pepeo pod vašim nogama u dan kada ja učinim veli Gospod nad vojskama. Drugim rečima, nepravednici se pretvaraju u prah, u pepeo i ostaju to za celu večnost. Oni će biti kao što kad čovek umre, pretvori se, jel tako, u zemlju. Znači, nema više mišljenja, nema egzistencije, nema postojanja. Ništa. Znači, nijedan čovek koji nije spašen više neće egzistirati kao ni koren, ni grane, znači, kao što si već napomenuo. Drugi tekst. Dakle, ako bi nepravednici imali večni život od duše u mukama, oni bi u stvari imali besmrtnost, je li tako? Bili bi besmrtni, iako u mukama. Međutim, mi smo već ranije objašnjavali, nigde u celom Svetom pismu ne postoji fraza besmrtna duša, to je kasnije uvedeno kroz, je li tako, grčke koncepte i filozofiju, ali Biblija jasno kaže da nijedno ljudsko biće ne poseduje po svojoj prirodi besmrtnost, to je samo dar. Jedini koji besmrtnost poseduje po svojoj prirodi je sam Bog, 1 Timotiju 6.16 gde piše, koji sam ili jedini ima besmrtnost i živi u svetlosti koje se ne može prestupiti itd. Bog je, dragi moji, jedini koji poseduje besmrtnost. Mi smo smrtna bića. I ako se odvojimo od Boga koji je izvor besmrtnosti, mi smo smrtni i mi umiremo. I mi besmrtnost primamo tek prilikom drugog Hristovog dolaska. To piše u 1. Korinćanima 15.51. Evo vam kazujem tajnu jer svi nećemo pomreti, a svi ćemo se pretvoriti u jedan put u trenuću oka u posljednjoj trubi, to znači kad Isus dolazi. Jer će se trubiti i mrtvi će ustati neraspadljivi i mi ćemo se pretvoriti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. Dakle, mi dobijamo kao poklon od Boga prilikom drugog Hristovog dolaska kad smo proglašeni pravednicima, tad dobijamo besmrtnost, ne pre toga. I ona je uslovljena našom odlukom, poslušnošću. Samo tako Bog ima bezuslovno. Tako je. Onda, apostol Jovan ovo potvrđuje u 1. Jovanovoj 5.11 i 12. I ovo je svedočanstvo da nam je Bog dao život večni. Znači, nemamo ga mi po svojoj prirodi. Još manje ga imaju tako ljudi koji su pobuni protiv Boga. Nego je to dar. Daje nam život večni. I ovaj život večni u Sinu je njegov. Znači, samo oni koji veruju u Sina imaju taj život večni. Ko ima Sina Božeg ima život, ko nema Sina Božega nema života. Ako nema život, šta ima? Pa ima smrt. Drugim rečima, dragi moji, samo oni koji prihvate Isusa Hrista dobijaju život večni kao dar. A nepravednici nemaju taj dar, oni su smrtni, prolazni i za njih je određeno konačno uništenje. Dobro. E sad, ja bih hteo ovde da Zoki kratko prokomentarišemo da li je to dobra vest. Što će zli ljudi, pa možda nekada ne onako naglašeno zli, ali nemaju ljubavi, možda sebični, možda oholi, možda teški za saradnju i za suživot.
Da li je u redu da takvi ljudi budu uništeni za celo večnost? To je jako bitno pitanje. Vidite, ja bih rekao da to jeste dobra vest. I mi ćemo imati onih 1000 godina ako budemo pravednici, ili tako, da razmišljamo o toj Božoj odluci, da On uništi sve nepravednike. Ja sam malo razmišljao o tome. Dragi moji, Bog želi sreću svih svojih stvorenja da obezbedi za celu večnost. Da više nikada ne bude ničega što remeti mir i sreću i zadovoljstvo onih koji su spašeni i koji su sa Bogom. Jedini način kako Bog to može da obezbedi jeste ako nema nikoga ko ima klicu zla u svojoj duši. Ko još uvek ima to zlo koje ga vuče da napakosti nekom drugom. Da učini nešto nažal. Znate, ja se radujem, koliko mi je god žao što neki ljudi neće prihvatiti Božju ponudu milosti, ja se radujem što na nebu više neće biti ni lopova, ni silovatelja, ni onih koji ogovaraju, ni onih koji mrze, ni onih koji zavide, ni onih koji su zlobni, ni onih koji na bilo koji način remete mir, sreću, ostalih. Na nebo treba da dođu samo oni koji zaista vole druga ljudska bića i koji će doprineti toj harmoniji, toj večnoj radosti, tom miru koji će trajati beskonačno. Tamo i kaže, u njega neće ući ništa. Ništa što je pogano. Pogano, da. Tako je. E, vidite, dragi moji, možda je nama sad u ovom trenutku, mi smo svi emotivna bića, malo žao za nekoga, možda puno žao, naravno, ali kada prođu vekovi, hiljade, milioni godina, i tamo je savršeni mir, i svako biće sa kojim se sretnete vam želi samo dobro, i samo vas voli, i ne želi vam nikakvo zlo, i ne čini nikakvo zlo, i nije tu da druge ponizi, a da sebe uzvisi. Nije tu da pakosti, a da samo sebi traži dobro. Nego tebi traži dobro. Ono, po onom principu, ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Svako koga sretnete voli i vas kao što voli i sebe. A zanimljivo, Bog nam je ostavio svoje nauci već te principe danas da ih činimo, a znamo da postoje ljudi i često i mi nekada smo radosti kada to činimo i kada stavimo drugog ispred sebe, iako smo još uvijek u grehu, iako još uvijek postoji Sotona i sila greha, mi imamo pobjedu u Hristu, imamo autoritet sinova i kćeri Božjih, jer tamo kaže apostol Pavlo u Efesijanima drugom poglavlju da nas je postavio iznad svakog poglavarstva, vlasti. Tako, šta to znači da nas je postavio u Hristu iznad? Pa da imamo veći autoritet nego što ima Sotona. I davno je još rekao Bog Kainu, kaže, greh ti na vratima, ali ti si mu stariji. Ako sarađuješ sa mnom, drugim rečima, Kain je mogao da se odupre toj ideji o čemu si govorio o tim gresima, da ne skoči na velje da gubije. Znači, greh je tu oko nas, greh nas mami, ali u Hristu mi smo stariji, mi možemo da kažemo ne, dosta je, neću da grešim, hoću da proslavim tebe, Gospode, hoću da činim dobro, hoću da budem ljubazan, neću da ogovaram. A kamo li, Pavle, kada ne bude više korena, kada ne bude više sile zla koje nas nagoni i kada budemo transformisani u novo telo, kada budemo suobličeni totalno liku Hristova. Tako da, ja bih se sad obratio onima koji su možda agnostici, skeptici, možda čak i ateisti. Dragi moji, možda ste zbog ideje o večnim mukama u paklu imali neku averziju prema Bogu, biblijskom Bogu. Znajte da biblijski Bog je ljubav i da večnih muka u paklu neće biti, ali sa druge strane, znajte i da je potrebno da prihvatite taj karakter ljubavi. Bog ništa čudno i ništa nerazumno ne traži od nas. On traži samo da živimo po principima ljubavi i onda se ne moramo plašiti večne smrti. Ne moramo se plašiti pakla. Možemo biti sigurni da ćemo biti sa Bogom u tom carstvu ljubavi. Zato, dragi moji, razvijajte karakter ljubavi. Trudite se da predate svoj život Bogu i onda nema više straha od ničega. Bog je divan Bog i dobra je odluka i neophodna je odluka da uništi zlo. A ako se ja spojim sa tim zlom i ne želim da se odvojim od zla, on će morati da uništi i mene. Jer ja sam deo tog zla.
ali on ne želi da uništi nijedno ljudsko biće. To je njemu taj neobičan posao. To je ono što kaže, nije vratite se, sinovi ljudski, zašto da ginete, zašto da mrete, tako je. Vratite se. E sad, dolazimo do ključnih tekstova u Otkrivenju 20. glavi. Jako je bitno sada da zapazite, evo ja ću uzeti ovo jedno sveto pismo, idemo u Otkrivenje 20. glavu i možete da pratite malo, imamo jako dobar argument da će i to jezero ognjeno, odnosno pakao, proći. A Sotona, bit će uništen i on? I on. Dolazimo do toga. Dakle, prvo, u Otkrivenju 27 do 9 piše, i kad se svrši 1000 godina, pustit će se Sotona iz tamnice svoje i izaći će da vara narode po sva četiri kraja zemlje Goga i Magoga. Znači, tek tad ima koga da vara. Do tad su nepravnici mrtvi, nema koga da vara. Ali nakon 1000 godina on ih vara da iskupi na boju kojih je kao broj kao pesak morski. Znači, jako je puno nepravednika, nažalost. Isus kaže, uskim putem ide manjina, a širokim putem koji vodi u propast ide većina, nažalost. A sve što je potrebno je da prihvatimo Božju ljubav i da pokažemo tu ljubav prema drugima. Jedan tekst u 9. stihu kaže, i iziđeše na širinu zemlje, i opkoliše oko svetih, i grad ljubazni, i siđe oganj od Boga s neba i pojede ih. A šta, ne piše da ih muči? Ne piše. Naravno, bit će i toga malo, ali... Da, pa osjetit će muku, ali neće to biti milionima godina. Tako je, proždreti, pojesti. Znači, to je kraj. Ali ja bih za početak da zapazim u ovom tekstu sledeće. Šta tekst kaže? Gde se dešava pakao? Jeste primijetili gde su ti nepravednici? Pre nego što počinje vatra da pada na njih. Neki zamišljaju... To je negde u dubini zemlje, pa su rekli kao neko tamo Rusije kopao duboko, pa je na ne znam, 15 km u dubini zemlje čuo neke krikove, kao neko se tamo muči, na kraju su priznali da su lagali i da su prevarali narod, ili tako. Znači, malo je smešno reći, zato što je tamo, to su mogli da prodaju ljudima u srednjem veku, gde, ili tako, nije mogo se ispita. A sad reći, dole negde u dubini je pakao, to je... Prilično, je li tako? Pa zašto je to isto, profesore, nelogično? Zato što je u onoj priči o Lazaru i Siromahu, ti si to lepo objasnio. Da. A to je ono upravo što smo rekli, da morate pogledati prethodne emisije, jer tamo je sve to, jer znam da će biti dodatne pitanja i komentara, da. A sve smo to već dotakli, jer tamo kaže da između pakla i raja postoji sve ono provalje, što znači ako je pakao negde, onda i raj negde, a suludo je misliti, jer svi uvijek veruju da je raj gore na nebu. A ovde kaže u priči da između pakla i raja je samo mala provalja i da se malte ne mogu dotaći. Znači onda je i raj po toj logici, u stvari to je samo priča o kojoj smo mi fino obradili. I još smo obradili one termine, čisto samo zbog vas koji pratite, a postavljate pitanja, i dim njihov dizat će se i crv neće. To ćemo razraditi posebno. To ćemo razraditi posebno ponovo. Šta znači ti termini da crv se i vatra se neće gasiti i bit će to će, i tako dalje za svu večnost? To će u narednim emisijama, da. To treba lepo da se objasni, ali sad, kao što rekoh, postavljamo teme. Da. E sad, čujte ovo. Iziđeše na širinu zemlje, znači ogromno prostranstvo zemlje, tu su milijarde nepravednih ljudi. Kroz sve vekove koji su vaskrsi u drugom vaskrsenju. Tako je. Šta oni rade? Opkolili su oko zlatnog novog Jerusalima koji se spustio sa neba. I sad, zamislite tu scenu, taj vrlo onako svečani prizor. U gradu su pravednici, Bog je i Hristos su u gradu sa pravednicima, a okolo su na zemlji milijarde ljudi koji se spremaju šta da urade? Da napadnu pravednike. To je posljednji čin njihove pobune protiv Boga i njegove vladavine. Da osvoje taj sveti grad, da zauzmu tu poziciju. Tako je. A Sotona ih nadahnuje i opet ih vara. Tako je, opet ih vara. I sad tekst kaže, opkoliše taj oko ili logor svetih i grad ljubazni i sad oni hoće da krenu napad. I tada silazi oganj od Boga s neba. Eto, to je trenutak kada počinje pakao. Tada silazi oganj sa neba i pojede ih. Ono što je značajno da se ovde zapazi jeste
Na ovoj planeti, verovatno na velikom broju kvadratnih kilometara, jer treba milijarde ljudi negde da stanu, se nalaze zli ljudi. Oni su tu na vidljivom mestu, oni vide pravednike u Novom Jerusalimu, pravednici vide njih, tu se njihovi pogledi susreću i sada oni su puni mržnje i žele da napadnu. I tada Bog spušta vatru. E sad, sledeći tekst kaže ovako, i đavo koji ih varaše, bi bačen u jezero ognjeno i sumporito, gde je zveri lažni prorok i bit će mučen i dan i noć vavek veka. E sad, to su ti termini koje treba dobro objasnimo. Da. To ćemo da pojasnimo. Znači, ukratko, đavo. Neki zamišljaju, znate, i slikaju kako đavo sa nekim vilama ili kako god tamo one gura u vatru pakla. On je glavni, njemu pakao ništa ne može. Šef pakla. Šef pakla, on određuje koliko će ko da se muči, tamo još napada ove, trga im meso sa njih, pa im opet vraća, pa strašne slike pakla ljudi, i neki su kao imali vizije toga, to su demonske vizije, ako su ih imali, znači, ne verujte takvim prevarama. Ono što ja želim da kažem jeste, đavo je taj koren pobune protiv Boga. I on sam je bačen u jezero, ognjeno i sumporito. I on će osetiti šta znači goriti. U stvari, on će da gori najviše, on će da se muči najviše i goreće najduže. Pa sama ta slika, koren, znači stablo, deblo, duže gori nego grane i oni tako koji su je. Da. Tako je. Znači, dragi moji, Sotona će biti uništen. To je divna vest. Sotona neće večno postojati kroz celu večnost, jer da su muke u paklu večne, on bi postojao večno. Ne, Sotona neće imati večni život. Sotona će umreti, bit će on bačen. Protiv njegove volje. A zašto? Ali bit će bačen. Jeste, zato što je on stvoreno biće. Naravno. I on ima uslovnu besmrtnost. I on ne može da je protiv Boga. Biće i on bačen, zajedno sa zveri i lažnim prorokom, to su takve, da kažem, organizacije koje su se borile protiv Boga na ovoj zemlji. I oni će biti mučeni, tako je, bit će mučeni jedno vreme, dan i noć, znači vidimo da će to trajati jedno vreme, i ti koji su prenašli u pobuni definitivno više dana. I onda se dodaje ovaj termin vavek veka. Mi ćemo sve te termine vavek veka, zauvek, večna vatra i tako dalje, da detaljno objasnimo. Ali mogu vam reći sada, kada se pogleda original, svi ti termini označavaju do kraja procesa koji se ne može zaustaviti. Procesa koji znači njihovo konačno uništenje. I mi ćemo to sve lepo objasniti kroz originalne grčke reči. Ako smijem da dodam, znači posledice su večne, ne trajanje. Tako je. Znači za vijek vijekova, znači uništen za da se nikad više ne pojavi. Nikada više se zlo neće pojaviti u svemiru. I slušajte sad dalje. I videh veliki beli prestol i onoga što sedeše na njemu, od čijeg lica bežeše nebo i zemlja i mesta im se ne nađe. I videh mrtvace, mali i velike, gde stoje pred Bogom. Sad se tekst malo vraća u vremenu unazad, pre nego što se desilo ovo da ih je oganj proždro, nije samo Bog odjedan put ih spalio. Prvo im je sudio i sad se to ovde pojašnjava. Otkrivenje inače često ide napred i nazad u vremenu i to su očigledni tekstovi kad proučavate otkrivenje, mi nemamo vremena da to sad prolazimo, ali čitajte otkrivenje, čak i ako ne razumete sve, vidjet ćete da otkrivenje često cirkularno ide u vremenu, napravi jedan krug pa se vrati na ono što je bilo pre toga. Idemo dalje. I knjige se otvoriše, i druga se knjiga otvori, koja je knjiga života, i sud primiše mrtvaci, kao što je napisano u knjigama po delima svojim. I more dade svoje mrtvace, i smrt i pakao, a pakao je, tako rekli smo, Hades, odnosno grob, dadoše svoje mrtvace. Neki su, znači, neki kažu, pa šta, on je u moru, ajkule su ga pojele, kako će on? I taj će doći na taj sud. Niko neće mi mojići Boži sud. Bogu je svejedno da li su me pojeli crvi, ili me pojela ajkula, ili sam se raspao u zemlji, isto je. Da li sam u moru, da li sam u vazduhu, da li sam na zemlji, sve mu dođe na isto. Ovdje se govori univerzalno, svi mrtvaci će doći na taj sud i sud primiše po delima svojim. Sad slušajte, i smrt
i pakao, odnosno grob u originalu, bačeni biše u jezero ognjeno, drugim rečima uništeni su. I ovo je šta? Ovo je druga smrt. Šta kaže? I ovo je večno gorenje u paklu? Ne, dragi moji. I ovo je druga smrt. Znači, ovo jezero ognjeno nije mesto večnog mučenja bilo koga, nego je to konačna, apsolutna smrt posle koje nema buđenja. Druga smrt. I ko se ne nađe napisano u knjizi života, bačen bi u jezero ognjeno. Dakle, ili sam u knjizi života i živim večno, ili sam bačen u jezero ognjeno, a jezero ognjeno je druga smrt. Znači, Biblija konzistentno koristi termin druga smrt ili smrt, samo smrt, ali misli se na ovu drugu, konačnu smrt, za one nepravednike koji neće biti spašeni. Smrt je smrt, a nije život u mukama ili u bilo kakvom stanju drugom. Neki kažu, da bi ublažili pakao, kažu, pa neće Bog večno nikoga da muči, ali to mučenje je u stvari slika odvojenosti od Boga. I oni će živiti tamo nekom ćošku svemira odvojeni od Boga. Ne, dragi moji, smrt je odsustvo života. Smrt ne podrazumeva neki drugačiji život. U mukama ili bez muka, odvojenosti Boga ili kako god, u odnosu na Boga, kako god to da shvatili. Dakle, to je ono što tekst govori o ovoj temi. To me podsjeća na onaj sam početak Biblije i tu prvu laž koja, evo, toliko je uzela maha i dan danas se ljudi bore sa tim i dan danas je Sotona vara, a to je jedna prva laž da je Bog kaže umrećete, a Soton kaže nećete vi umreti. Znači, uvijek je Sotona opozit i laži, zato kaže on je otac laži, što znači on je uzrok svake laži i uvijek ide protiv istine Božje. Jako bitno, samo da ovo ne zaboravim da kažem. Rekao sam da ćemo dokazati kroz ovaj tekst u Otkrivenju Jovanovom da pakao sigurno prestaje, da neće trajati večno. E sad, pazi, Zoki, kako je ovo sjajna ideja. Znači, pakao se dešava gde? Tu, oko Zlatog grada. Na površini zemlje. Na površini zemlje. E sad, da li će večno na ovoj zemlji pakao da gori? Da li to uči Biblija ili imamo jasne tekstove koji kažu da to neće biti slučaj? Pa imamo kristalno jasne tekstove koji kažu da to neće biti slučaj. Čim se završi ovo jezero ognjeno, sledeći stih, a vi znate da u originalu nemamo podelu na stihove i na glave, ovo je jedna celina. Sledeći stih u 21. glavi, prvom stihu, kaže i videh nebo novo i zemlju novo. Drugim rečima, pravednici su u Zlatnom gradu, nepravednici su u jezeru ognjenom. Uništeni su. Gorili su nekoliko dana, koliko god da je Bog odredio da gore, i onda dolazi obnavljanje ove zemlje. Pa neće večno ovi biti u Zlatnom gradu, a oko njih večno vatra goreti. I oni posmatrati i uživati u tome kako se ovi oko njih muče. Taman posla. Znači, tekst kaže ovako, i videh nebo novo i zemlju novu, jer prvo nebo i prva zemlja prođeše i mora više nema. I ja i Jovan videh veliki, videh grad svet, Jerusalim nov, gde slezi od Boga s neba, pripeljan kao nevesta, ukrašena mužu svojemu. I četvrti stih kaže ovako, i Bog će otrati svaku suzu od očiju njihovih, i smrti neće biti više, ni plača, ni vike, ni bolesti neće biti više, jer prvo prođe. Tačno. Ovi u paklu verovatno plaču i jauču, imaju suze od muka, ovde kaže neće biti više ni plača, na novoj zemlji ni bola, nema toga. Nema više, gotovo. Tako je. Drugim rečima, ono što vidimo iz ovog teksta jeste da taj prostor gde je bila vatra pakla, gde je bilo to jezero ognjeno, je sada zamenjen predivnim parkovima, predivnom prirodom, predivnim cvećem, predivnim livadama. I više nema vatre i dima i crva i šta ja znam čega. Znači, sada imamo savršenu zemlju, ispunjenu mirom, radošću, a zlo kao kategorija će biti uništeno. Bog ne želi da zlo postoji za celu večnost u svemiru. A ako bi postojao Sotona, ako bi postojali zli ljudi koji se nisu pokajali, onda bi celu večnost se ovekovečila mržnja prema Bogu, zlo srce, zle namere,
sve bi to postojalo u tim bićima koja se negde tamo muče. Da. Bog ne želi celu večnost da postoji zlo. Svemir će biti čist od svake vrste zla. U mislima, u delima, u rečima i nijedan ćošak svemira neće biti uprljan zlom, a pogotovo ne ova planeta na kojoj ćemo mi da živimo i pogotovo ne tu negde oko zlatnog Jerusalima, gde će sada ljudi da psuju Boga, da se muče, da mrze Boga, da viču, da urliču u svojim mukama. To je bila strašna slika. Dragi moji, smrt i zlo i bolest, sve će biti prošlost za celi svemir. Profesore, hvala ti puno. Radujem se zaista za istinu koja nas oduševljava i koja nam daje pravu perspektivu, pogled, sliku o Božjem karakteru. I mi nećemo ovde stati, kao što ste čuli, moramo još i nadalje da pozivamo Pavla u naše emisije ovde. Kažem naše, zato što smo svi mi deo ove priče, svi mi dajemo podršku delu Božijem i želimo da se reč Božja širi. Hvala vam puno što šerujete, što delite, što ćete zapratiti ovaj kanal, time raste njegov rejting i YouTube omogućava da se dosegne što više ljudi koji će biti osvedočeni u predivnu istinu o Bogu, o ovoj temi o kojoj smo danas proučavali, o mnogim drugim temama koje su ispred nas. Profesore Pavle, mi se uskoro vidimo u narednoj emisiji koja će biti nastavak. Kao što je profesor rekao, ovo je jedan temelj. Ja vas pozivam da uđete u playlistu Znaci vremena i da od 7. otprilike emisije, koliko se sećam, pa na vamo, pogledate sve te emisije koje smo već obradili, a tiču se šta je sa čovjekom posle smrti, kako razumeti određene parabole koje možda onako izgledaju kao da potvrđuju da je opako, u stvari to ne rade. Tako da, podsjećam, imat ćete i ovaj članak sa mog bloga, link ispod, koji je mnogo opsežniji, koji daje zaista puno dobrih informacija, jednu pozadinu, kako se uopšte uvukla ideja o večnim mukama, o paklu u hrišćansku misao i ko stoji iza toga. Na kraju emisije pogledajte i ostale knjige koje delim kao besplatni dar mog kanala i način kako ih možete preuzeti. Ja vam želim obilje Božjih blagoslova i radost u svakodnevnom životu. Amin.